Stubovi javne rasvete, drvoredi, fasade zgrada i izlozi napuštenih radnji nisu mesta za bilo koji oblik oglašavanja i reklamiranja, kaže gradska odluka. U skladu sa njom u Nišu je počelo uklanjanje svih plakata, reklama i oglasa koji su postavljeni na mestima koja nisu za tu namenu. Nadležni kažu da je akcija prevashodno namenjena da grad bude čistiji i lepši. Građanima oglasi takođe smetaju. To uopšte nije lepo. Nije dobro, ne treba to da se radi. Imaju table koje su specijalne za te oglase. Ja tako to mislim, to nigde ne treba, niti na kapijama, niti na prozorima, ništa ne treba. Nekultura. Oglasne table postaju uvek svud. Akciju sprovode komunalna milicija i javno komunalno preduzeće Medijana. Oglase skidaju radnici Medijane, a komunalna milicija prvo obaveštava one koji su istakli oglas da ga najpre uklone i ukoliko to ne urade, pišu prekršajne naloge u iznosu od 25.000 dinara. Ovom načinu oglašavanja pribegavaju mnogi. Reč je i o pravnim licima i o preduzetnicima, u najvećem broju slučajeva jeste reč o fizičkim licima, tako da u zavisnosti od toga šta se uoči na samom terenu se i postupa. Vrlo često se dešava da je veliki broj istih ljudi da se oglašavaju na većem broju mesta, tako da sve lokacije gde su uočene i naređeno im je da se uklone ovi plakati. Pored ostalih poslova koje imamo na održavanju javne higijene u gradu, morali smo da odvojimo radnike koji bi skinuli ove plakate koje su oblepljene na stubovima javne rasvete, na pojedinim fasadama, na drvecima, tako da smo malo i te radnike preusmerili koji bi trebalo da rade neke druge poslove, da sada skidaju i ove plakate koje ruže naš grad. U Medijani dodaju da se plakati nalaze po celom gradu, a najviše u centru. Kada sledeći put odlučite da okačite svoju reklamu ili oglas, dobro razmislite, jer stubovi javne rasvete, javno zelenilo i stambene zgrade ipak nisu mesta za tu namenu. U Medijani i komunalnoj miliciji kažu da će u buduće organizovati zajedničke akcije na uređenju grada.